Pozivam sve navijače 10.9. da dođu, da vide naše nove dresove. Budi u Areni Zagreb, vidimo se. 30, dođite pogledati izložbu starih dresova. Dođite pogledati kolekciju starih dresova i kupite novi dres. Ja bih to rekao, kaj stilu. Dobro, reci ti sve jedno, reci što hoćeš. Rezervire, koga će rezervirati? Kupi godišnju kartu za PPD Zagreb, zabavi se uz street handball. Fantastično je. Ajde.